Na zalogu. To mi je najljepši poklon za Božić. Vama želim sve najbolje i najljepše. Da unesete malo pozitivne atmosfere u kuću i da se manje svađate, a više volite. Za Bođu postavljam Anu Korać. Da uživate malo... Za Bođu postavljam Anu Korać. Da uživate malo u lepom pogledu i lepom ponašanju. Držite se, idite do kraja, a najbolji neka pobedi. Ljubim vas sve!